Da, obojica su sjajni igrači, Del Potro u životnoj formi, osvojio Acapulco, osvojio Masters prošle nedelje, tako da igra izvanredno. S druge strane, Niš Korije jako dobro poznajem, imali smo istog menadžera, tako da trenirali smo mnogo, tako da znam ga, on je imao neke povrede, tako da sigurno ćemo čekati težak meč, bio protivnik Del Potro ili Niš Korije. Koliko top 10 izgleda daleko u svetlu ovih dobrih rezultata? Pa za mene još jako daleko. Sljedeći cilj je top 20, što mislim da ću ostvariti. Sjećam se što sam krenuo sezonu jako dobro, s obzirom da igram pod velikim pritiskom, jer posle tog finala Pariza mnogo ljudi očekuju od mene i imao sam taj pek na početku priprema da sam se povredio i mjesec i po dana nisam igrao tenis, tako da sam se malo bojao kako će to sve izgledati, ali evo, pobeđujem i u dobro sam formu. Pa to pokazuje da vučemo jedan drugog. Sigurno mislim da Srbija treba da bude ponosna što imamo takve igrače. Imamo 5 igrača u top 100 i stvarno je to sjajno za turnir. Za jedan takav Masters da nas toliko ima i ja se radim da će biti još mnogo više igrača.